Ako neko zna za gadno vrijeme, znamo mi dođe. Znaš kako je kad se odozgo spušti, a more se podigne, pa ga još se spali među najplanji čugi. Kukala ti manje. Ali ovo još nisam doživio. A jeste, brate. Ja rekao, odo smo, ali ne da se naša kolibica. Ne, boga mi. Munja je to, ljudi. Kad bi mogli da je obuzdamo, njena energija bi dala struje celom selu godinu dana. Stvarno? Dobro. Češ ti ovoga? A kako ćeš da obuzdaš munju život? Jeli? A? Kažem, kad bi mogli. Kad bi mogli. Kad bi baba imala muda, jeli? Dole, bri!